Dobri moji, danas krećemo serijal Sve odlično u kom ćemo testirati hranu koju probaju vaši i naši omiljeni influenceri i proveriti da li je zaista sve što snime odlično. Prvi na redu je lulet u burgeru Burger House Bros. Probao sam preko 20 verzija ovog sosa. Jel si umočio ruke u svaku verziju sosa ili je to fetiš samo za kamere? Uz njega ide neograničen pomfrit. To je tačno i pomfrit je čista desetka, ali to ne opravdava cenu od soma i 600 dinara. Krompir je jeftin burazeru. A sos na bazi putera se sastoji od 20-ak sastojaka. Od kojih se osjećaju tačno kari i inćuni koji se brčkaju u majonezu. Na burger ide i Marinirani sitno seckani ramstek. koji je žilav ko đon stavljen u zemičku koja se toliko lepi za nepce da se ne oseti meso. Mala trema je tu. Opravdano, s obzirom na to da su ti drugi pravili burger, pa se tvoj doprinos celoj priči sveo na tip he fora poput Ako si ikad u životu trebao lepo da umočiš, sad je pravi trenutak. neka hvala burazeru, imam devojku. Ukratko, pomfrit top, burger je hlebast, ramstek je žilav, a ovaj hehe sosić nikad više neće umakati. Nije odlično i ocena je 5 od 10 samo zbog pomfrita. On je bogat, blago kiselkast, aromatičan i vrlo zarazan. Hvala ti, jeo sam ananas.